Pozdrav svima ljudi i dobrodošli u moj novi klip. Danas tu sam ja sa gostom koji neće pokazivati svoju facu. Danas ćemo praviti reakciju na Gliša diss track. Koje već Baka Praši napravi reakciju, tako da smo mi zakasnili. A svejedno. Šogli, jesi ti radio traku? Muzika odlična. Puko mi ne tu sred snimanja. Čekaj, taman ovo da kažem, malo je kopirao ili je onaj Rasta, 8 Rasta 9 kopirao njega, pošto je 8 Rasta 9 govorio Mario, jesi ti radio, a ovaj kaže Šogli, jesi ti radio, a na primjer u... Sačka, ja nisam ni... Šogli, jesi ti radio traku? Ajmo se početi. Muzika je dobra. Mada koči. Užasno puno. Ali nema veze, prekomentariši početak. Pa da, baš da ga Bio si bolji dok snimao si sprdnje. Vidim da hoćeš te pare da zgrneš. Bilo je smešno čak i kad prdneš. Sada si glišo, obični truleš. Stalno si pominjao burek. Sada u tekstovima samo kurve. Da li će Ljudi, dobar je dis za sada. Mada koči. Dosta kočim. Samo da iskoristim clickbait. tako za uvek, a? Baka kada ne da žile. Kada su na redu reci brate gile. Uozbilji se, nema cile mile. Budi aktivan kao sata cile. Promuti kanal, jebene preglede možeš da sanjaš. Kada će pesma ko kilogranja koju sam slušao svakoga dana. Probudi kanal, jebene preglede možeš da sanjaš. Kada će pesma ko kilogranja koju sam slušao svakoga dana. Daj. Opet lagano. Ljudi, znači, bukvalno samo odjedno sve puklo, ono. Znači... Sad će moj drug da okrene telefon da vam pokažem nešto. Samo da pokažem. Ček, šta, gdje sam ušao? Ne, bukvalno mi piše Gliša diss track. What? Znači, ljudi, ovo su bugovi neviđeni. Daj. Znači, ono, ljudi, bugovi neviđeni. Ljudi, znači, pogledajte koliko meni gost daje. Šta koliko ti gost daje? Pa ništa mi ne daje, što tamo je problem. Nego... Znači, Glišo, glišo, vrati se na staro glišo. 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 sekunde. Ljudi, žalim što sam morao da stopiram nešto se i nešto isproslo. Nije bitno, nastavljamo. Glišo, vrati se na staro glišo. Nisi ti ninja ni ratnik, običan drogaš si masni bez časti. Bolji od tebe je Bieber Justin, to dobro znaš ti pa zato patiš. Kad će naduvani likovi, jebote je pusto si ko Ana Nikolić. A isranje su ti putovi, pesme su ti hitovi, ali malo sutra. Ružan si klempav i glupav, u glavi ti rupa, stvarno si bruka. Kad te vidim, pripade mi muka, dođi mi lagano brate da ti slomim ruka. Proputi kanal, jebene preglede možeš da sanjaš. Kada će pesma ko kilogranja koju sam slušao svakoga dana. Proputi kanal, jebene preglede možeš da sanjaš. Kada će pesma ko kilogranja koju sam slušao svakoga dana. Glišo, glišo, vrati se na staro glišo. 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 Nije htio samo da upadnem u dramu, jednostavno. Da, ovdje će čovjek napravi diss track
Ne znam, Možda. ne znam, možda će sutra, danas, preko sutra. Uglavnom će ove nedelje izaći. Ne, alo. Ne, ja ne pravim dis. Ja sam mu preuzeo kanal. O da! Ne! Onda me izlazi ovaj klip na YouTube. Znači ljudi, ako budete vidjeli ovaj klip, znači da je ostao YouTube kanal kod mene. Ali očito da neće, tako da ono. Aj, ako se budemo vidjeli, vidimo se u sljedećem klipu. Pozdrav! Ćao!